Dobro ti Bog dao, što mi je konično rekao, kao reka si moj već da ga došao, ako mi je mrsko kad si mi došao, drago, mi kad pođe. Ava, umro je taj čovjek, ava, drago ti je, ali ovako, tamo je bio poznat. Dobro. Ovo još nisi tvoj. E, nekad kad je došao, kad si iđu ovdje da je sedja, bo što mi danas... Ali to je Konjičani. Nije to iz Lukomira. Ne, ne. Ne, Lukomir je nešto drugo. Pa se ja nalivi, pa skalja, mrljav, ko evo kuća sam došao do Vaca. E, kad nekad si moj vesna ga došao. Ako mi je mrsko kad si došao, da ja pođem se tu. Ja se noću. Iskreno, iskreno ti je rekao, dobro ti je. Amet mu onda, Lara, amet. Ne, on je ja zobilazi ovako od sela, piše i malo...